Jedan dan u životu Vuleta. U epizodi Krstarenje Plus. Ana, sve što kažem uvek se ispuni. Naravno, ja sam ti svedok. Rekla si da ne želiš da krstarimo, a rekao sam ti, bit će lep dan. I evo, dan je predivan, baš kao što si mi rekao. Ta prokleta opozicija, šalju nam kišu. Baš me briga, imam para sve da ih kupim. Mogli smo da kupimo i neki Boston, kad već krstarimo po ovako divnom danu. Ana, ja razumem ambicije, ali ne možemo kupiti Boston, takav je zakon. Ne Boston, Vule, Boston, lubenica. Ana, jesi li ponela kišobran? Jedan dan u životu Vuleta.